quero pendência. Ale my to bude. Ja som Patricia. Ja som Emma. Ja som Nika. A my hľadáte Jumus! Ľudy. Emma. Emma na stolku. U istom sastavu. U istoj robi. Danas ocjenjujemo hrvatske nogometaše. Da, part 2 onog našeg videa gdje ocjenjujemo nogometaše svjetske, yes. Glavno. Andre Silva, I see you. Uglavnom. Čak ne znam, ali slovo dan. Nemojte zaboraviti paliti zvonce i komentirati da jeste. Isto tako, pretplatite se na Jumus ako već niste. Koment na kanale naši će biti u opisu. Možemo u video! Prvi. Ajde, on mi nikad nije bio. Njegov nos me ubija kao prvo. Frizura. Samo nos. Nos, zubi, frizura. Ne znam, jednostavno... Nema, ne mogu... Ne, ne znam je li ovo želim reći u videu, ali nema niš lijepo na njoj. Nema nijedno lijepo. Kako Patricija ocjenjuje, dečke, nema niš. Ako imaš toliko para, daj si ga sredi, onak. Realno. Možda on uživa tome, možda je on navikao na svoju pacu. Ja ne uživam, ja ću svoj nos operirati. Ajde, koliko mu daješ, Patricija? Mogu ja prva, evo. 0,75. Ti? 0,5. A ja ću kao biti bright side of today. Ja ću mi dati 1. Ok. Ajmo dalje. Dalje. Dejan Lovren, on je zgodan. Znam. On je zgodan. Oh, da, baš ne znam, evo idem ga googlat. Da, malo ima tempove uši. Ma, ne, ja već. Ali. Budemo ih operirati. Ne, ali ozbiljno, on je baš jedan od zgodnih Hrvata. Da, on je baš onaj slavik i simpatičan i lijepi. Baš onaj ko iz magazina. Ja mu dajem... Ima i lijepi jawline. Da. Ja mu dajem 4,5. Ja mu dajem 4. Baš je ovaj... Mario Mandžukić, osoba koja mi je prelijepa, ali nos. Devet nos. Zašto svi zgodni nogometaši imaju problema s nosom? E, na Instagramu je ljepši, svi smo ljepši na Instagramu. Ja znam kako on meni izgleda, neće mi je zgodan, uvijek mi se slaža. Možda samo nije fotogenič. E, pa vidiš, tu je okej ispod, možda samo nije fotogenič, ali znam da mi nije od onih... Da, fakat nije fotogenič, kuži ga uhvati kamera. Uvijek, znači, ali dobro, s obzirom da znam kako izgleda... Ali imaš tako ljudi, da, koji je stvarno pred kamerama. Ja ću mu onak dat 3,5. Ja ću mu dat 2,5. Ja ću mu dat 3,5. I ful je drag lik, upoznala sam ga. Fakat. Baš je onak pristupačan i komunikativan. I nije da smo pričali 5 minuta, ali da. Next! Čočoro! Njegove oči, demise, boy! On je meni valjda najzgodniji. Ali on je s Frankom već dugo, tak da poznam. Da. Sretna Franku! Sretna si! Da, fakat je jako velik. Lik je onak husband material, Franka, gledaš ovo. Znači ja znam da će on meni biti najzgodniji u ovom videu. Da, baš je. Tako da ću mu ja... Ali dok je bio mlađi nije bio, sad onak baš kad je... Sad je... Pogleda, fakat je. Kad je propupo. Da, ne. Ima jako lijepe oči, ja ću mu dati 4. Ja ću mu dati 5, jer živim najzgodniji. Ja ću mu dati 5, znači meni je Čorluka užasno zgodan. Mislim se, Franko pazi sve čovječe ove. Rakitić. Ja nisam sigurna, o tebi čovjek je meni nekad zgodan, nekad nije. Je li on jedan od onih ljudi koji su onak izgodni i ružni? Da. Da, onak je zlako bebica. Zlako beba? Sad nema autocestu na jedan. Da, ima jako visoko čelo. Ima five head. Šta ima? Five head, four head. Aha! Ne, da, baš ima visoko čelo i onak... Ali kad imam bradu izgleda... Onak, fakat bi rekla da... Nemoj se, molim te, prijat, Rakitić. Da, baš je zlaga onako bebica, onak dobar. Joj. Ona kad nađeš slike s njih 13, joj. Da. Znaš ono kad imaš dečke, onda ga ne želiš pokazati na Facebooku, ali ima slike. Kao da hoće i u živu. On je u živu kao ovo je stara slika. Da, uglavnom, Rak. Evo ga. Isti je, doslovno. Ovo je slike 2017, samo da znate. Ne, to sam briga, to nije. Lol, kako smo mean. Rakitić, volimo te. Ne, jako je simpatičan. Baš je simpatičan. Ja ću da jedan. Meći, kaj da ti kažem? Kapu dolazom. Oh my
On je ja ću mu dati 3, je opet zlatna sredina. Ne. Ja ću mu dati 3. A dobro, da. Same. Da, dati ću mi 3. I deveću. Milan Gvadalj, mislim da on više ne igra. Da, jesno. Ozbiljno, ja ne znam kako ne igra. Nekako je onak malo... Znaš ne igra. On je... Da, on ne igra on više, mislim. Možda igra, ali ne više toliko. Mislim se, on neki onak... Ko je neki dalmatinac? Da, pa igra, on je sad bio u zadnjoj postavi na nekoj utakmici. Jako je sladak, baš je. Meni je onak na svakoj slici izgleda drugče dobro. Znači, ja bi mu, evo, iskreno ja bi mu zlatna sredina nekad. Da, nije mi ruža, nije mi prezgodan, ja bi mu 3 dala. Ja ću mu dati 2. Ja ću mu dati 2.5. Znaš što je najgore? Ja mislim da će ljudi sad nama komentirati, Isuse Bože, kak ste vi ružni i onda kao tako odze. A ne, dakle, stvarno, ovo je stvarno sam. Ovo je onak, da, friendly. Ti čisto da napravimo kontent, neki, stvarno super. Ovaj video dalo 5.5, tako da dali smo ljudima i dobro. Zato što ljudi misle da ovaj video napravim da mi njih kritiziramo. Ali realno, jel bi bio zanimljiv video da mi dođe onak 5, onak. Moramo neki ovdje. Tako da, da. Nemojte nas hejtati, ovo stvarno je zezancija i svi su lijepi na svoj način kao prvo, kao drugo to su nogometaši, nisu tamo da budu lijepi. Neko da igraju i budu lijepi. Uglavnom, nadamo se da ste živjeli, mi jesmo. Da. Ima što trebaju napraviti. Trebate se pretplatiti na Jumbus i na naše kanale, linkovi su nam. Nam, pa i vama i nama su dole u opisu. U opisu i dajte ovom video veliki like ako vam se svidio. Isto tako, uslikajte se kako slušate moju Croatia, stavite hashtag moja Croatia, označite 2 frenda, profil mora biti na javno i to je to. Nadam i to je to, da to bi bilo to, a mi se vidimo u nekom sljedećeg videa. Bye!